Hajde, idemo ga, Ivane. Ivane! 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 Ivane, ti si se okupao. A vrata, on je. Osi što su izolaciju, slučajno. Oti što ću da ti donesem sedmiče. Ne, bila u radionici, kod mene dobivam sedmiče, vrata. Ne, uvidi ste to. I šta ja treba da čutim na ova? Ne, ali ono. Jel ja treba da čutim na ova? Sad ću da ga zadam. Ne treba. Sad ću da ga zadam. Nemoj. Sad ću da ga zadam. Nemoj. Zadavit ću ga. Ali donijela. Zadavit ću ga. Ali odnijela. Zadavit ću ga zato što me podržava. Ne, ali odnijela. Vidio sam ja nivu skonto. Mislim da je odnijela konzervaciju. I šta treba da uradim sad? Ništa. Kada se odnijela se prije to? Pa znaju gledao se sad. Ma boli me kurace gledalce, neću me ponižava više. Šta me boli kurace gledalce, kada on mene ponižava? Kako se to ponižava? Ja sam im dobio krcu. Ja kad slavim, ja ne dam nikome da mi hvalio se. Nije niko hvalio. Evo, izašli smo se, ja ne sam mogu da imam da pušim, a vidiš kako počnem da govorim. Pusti da pušiš, draga, žena, ljudi kroz njega. Šta se dešava? Veselice i to. Ajde, djela, djela! Koliko još joj treba će spušiti? Koliko još još pušiti? Još jedan, hajde. I šta da radim? Idi, lozi, babo, češ, šta ti da pođe? Gde se gubite? Nemo tamo, čekam se. Neco, ja sam sreći. Ja sam sreći. Ja posto Ivana. Ivana. Kupan je samo u dlakama. 3 minute mi treba da vidi ovo. Što meni Ivan kaže, da on posto Ivane, kaže da ja nikom posto Ivane. A vidi u dlakama sam se. Da li ima dobro vode? Nema dobro vode. Ne znam kako... Ja vidim gledaš, onako nešto. U njega gledam. A tako je zgleda. Ej, kad nam izdali što li je zove što ste pureš u svoj pol? Idemo u pušnjama. Da pušnjam cigretu, čak u krevetu. Ajde, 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 ajde